Aladin i čarobna lampa. U jednom dalekom kraljevstvu živeo je jedan fini mladić po imenu Aladin. Aladin je bio lep i pametan, ali i neoprezan. Ubijao je vreme tako što se muvao po pijaci na kojoj je njegova majka prodavala voće kako bi se prehranili. Jednog dana, jedan stariji čovek gledao je u Aladina dok su bili na pijaci. Hej, dečko, dođi ovamo! Šta želite? Ti si Aladin? Da. Ja sam prijatelj tvog oca i došao sam da pomognem i tebi i tvojoj majici. Nikada vas ranije nisam video. Da, živeo sam daleko od ovog kraljevstva. Došao sam da posetim tvog oca, ali sam saznao da njega više nema. Jednom mi je pisao da mu je potrebna moja pomoć. Mogu da ti dam nešto zlata ako pođeš sa mnom. Moram da kažem majici. Nemamo vremena za to. Želiš li zlato ili ne? Aladin nije verovao tom čoveku, ali je želeo zlato. Počeo je da prati čoveka van granica kraljevstva. Zaustavili su se ispred jedne stene u sred nedođije. Čovek je izgovorio neke čarobne reči i stena se pomerila, a pojavio se tunel. On mora da je mađioničar. Moram da budem oprezan. Uđi u ovaj tunel. On će te odvesti do pećine. Tamo ćeš da nađeš jednu staru lampu. Donesi mi je. A zašto ne odete sami po nju? Previše sam star i nemoj više da mi trošiš vreme. Kreći. Ali ne vidim ništa. Potpuni je mrak. Drži. Stavi ovaj prsten. On će ti pokazati put. Čim je Aladin ušao u tunel, prsten je počeo da svetli. I mogao je da vidi put koji vodi u pećinu. Spustio se i došao u pećinu punu blaga. Wow, toliko zlata, dijamanata i rubina. Mađioničar hoće staru lampu. Aladin je potražio lampu i uzeo je. Također je poneo koliko god je blaga mogao. Požuri, budalo, tunel neće još dugo biti otvoren. Hajde! Aladin je želeo da izađe što pre, ali ga je težina blaga koja je poneo usporavala. Ovo je teško. Hajde, brže! Aladin je potrčao što je brže mogao, ali se tunel zatvarao. Baci mi lampu! Ne, izvuci me odavde! Budalo, daj mi lampu ili ću te ostaviti unutra! Aladin nije verovao mađioničaru. Počeo je da izbacuje kamenje iz svojih džepova, ali bilo je prekasno. Tunel se zatvorio. Aladin se osetio izgubljeno u pećini i u strahu je stiskao pesnice i trljao prsten koji mu je bio na prstu. I iz njega se pojavio duh. Vama na usluzi, gospodaru. Ko si ti i šta hoćeš od mene? Hvala ti što si me izvukao iz lampe. Ispunit ću ti tri želje zato što si mi učinio uslugu. Pažljivo biraj želju i reci mi je, stojim ti na raspolaganju. O, to je divno, odmah želim da budem kod kuće. Izvolite, gospodaru. Odjednom Aladin je nestao i pojavio se ispred svoje kuće. Kod kuće sam to! Aladin je bio na sigurnom, ali se pitao zašto je mađioničar hteo tu staru lampu. Pogledao je lampu i protrljao je kako bi skinuo prašinu. Lampa je počela da podrhtava i iz nje je izašao jedan čovek čudnog izgleda. Zamisli želju i ja ću ti je ostvariti. Ko si ti? Ja sam duh iz čarobne lampe. I ostvarit ću ti tri želje. Jel to istina? Načini me najbogatijim čovekom. Aladinova kuća je krenula da se trese i počela je da se pretvara u ogromnu vilu. Njegova odeća se promenila u bogataško ruho i odjednom je postao bogat čovek. Gde je moja kuća? Nikada ranije nisam videla ovu vilu. Majko, ovo je sada naša kuća. Bogati smo! Kako se ovo dogodilo? Sve zahvaljujući očevom prijatelju. I tako se glas u Aladinu proneo kraljevstvom. Sada je on bio jedan mlad, bogat momak koji je bio učtiv i srdačan prema svima. Čak je i kralj čuo za njega. Koji je taj Aladin? Odmah želim da se upoznam sa njim. Pozovite ga u palatu. Aladin je otišao da se sastane sa kraljem i poneo mu je mnogo poklona. Aladine, dobrodošao u moju palatu. Toliko toga sam čuo o tebi. Hvala ti za sve ove poklone. Hvala što ste me pozvali, moj kralju.
odavno želim da vas pitam nešto. I sada, kada sam konačno ovde, imam priliku za to. Da, samo reci. Želim da oženim princezu. Kralj je iznenađeno pogledao princezu. Princezi se Aladin svideo čim ga je videla. Čula je toliko lepih stvari o njemu. Kralju se također Aladin svideo i odlučio je da da svoj blagoslov za njihov brak. Slavlje je počelo. Svi su bili srećni. Osim mađioničara, koji je saznao o Aladinovoj sudbini. Bio je ljut i želeo je čarobnu lampu za sebe. Dan pred venčanje otišao je pred Aladinovu kuću i prerušio se u prodavca lampi dok je Aladin bio u kupovini. Lampe! Lampe! Prodajem lampe! Nove lampe za stare! Nudim svoju najbolju kolekciju novih lampi u zamenu za vaše stare! Pokaži mi šta imaš od lampi, da vidim da li mi se neka sviđa. Mađioničar prerušen u prodavca lampi je pokazao Aladinovoj majici najbolje lampe koje nudi u zamenu za stare lampe. Aladinova majka se setila stare neugledne lampe koju je Aladin imao i otišla je u kuću da je donese kako bi je zamenila za novu. Ura! Nisam ni pomislio da će ići ovako lako. Moj plan je u potpunosti uspeo. Nikad lakše. Izvolite. I tako je ona neznajući dala Aladinovu čarobnu lampu. I evo, izvolite najbolju lampu iz moje ponude za vas. Čim je mađioničar imao lampu u svojim rukama, opet je pokazao svoje pravo lice. Aladine, oduvek si bio budala. Aladin je bio u šoku kada je video mađioničara. Mađioničar je odmah protrljao lampu i duh je izašao iz nje. Zamisli želju i ja ću ti je ispuniti. Duše, oduzmi celo bogatstvo koje si dao Aladinu. Vrati ga nazad na ulicu. Aladinova kuća se ponovo vratila kako je ranije izgledala i sva bogatstva su nestala. Odeća se isto promenila u njegovu staru odeću i Aladin je ponovo bio švorc. Učini da princeza i kralj i svi u kraljevstvu zaborave na njega. Ljudi na pijaci će ga znati kao sina prodavačice voća, a ja ću da oženim princezu sutra. To su moje želje. Sljedećeg dana mađioničar i princeza je trebalo da se venčaju. Aladin je bio slomljen. Niko nije mogao da ga prepozna kao bogatog i finog mladića. Princeza je zaboravila na njega i pripremala se da se venča za mađioničara. Svi su bili pod činima duha iz lampe. Ali Aladin nije hteo da se preda. Probao je da uđe u palatu i prekine venčanje. Pustite me unutra! Ja treba da se venčam sa princezom! Mađioničar vas je sve prevario! Ti? A da li princeza hoće da se uda za tebe? Odlazi odavde! Vojnici su izbacili Aladina na ulicu. Nije postojao način da uđe unutra. Tada se setio prstena koji mu je mađioničar dao. Još uvek je bio na njegovom prstu jer to nije bilo blago koje mu je duh dao. Ovo bi trebalo da me uvede unutra. Protrljao je prsten i duh se pojavio. Na usluzi, gospodaru. Brzo, odvedi me do princeze. Aladin je nestao i pojavio se unutar palate gde je video princezu kako se sprema za venčanje. Iskrao se iz prostorije, ali nije znao gde se mađioničar nalazi. Aladin se setio da mu je ostala još jedna želja od duha iz prstena. Duše iz prstena, odvedi me do čarobne lampe. I gle čuda, Aladin je nestao i pojavio se ispred mađioničareve sobe. Mađioničar se također spremao za venčanje. Aladin je pokrio svoje lice i ušao u sobu. Vaše veličanstvo, poslali su me da vam pomognem sa pripremama za venčanje. U redu, donesi mi turban i cipele. Pošto je mađioničar bio zauzet u uživanju u sebi, Aladin je pronjuškao po sobi i pronašao je lampu. Zgrabio je lampu i protrljao je. Izvoli, gospodaru, zamisli želju i ja ću ti je ostvariti. Mađioničar je bio u šoku kada je video lampu u Aladinovim rukama. Duše, učini da mađioničar zaboravi ko je i učini da me se princeza ponovo seti i vrati sva ona bogatstva meni. Aladinova odeća je ponovo postala bogataška. Mađioničar je izašao iz sobe pitajući se ko je uopšte on. Aladin se zahvalio duhu i oslobodio ga je iz lampe. Hvala ti, Aladine. Znaj da ću ti ja uvek biti prijatelj. Princeza se setila Aladina i oni su se venčali baš tog dana kada su i planirali. Mađioničar je lutao kraljevstvom pitajući se ko je, a Aladin je živeo srećno do kraja života.